Neka vam Hristos bude centar svega i onda će sve vaše molitvene želje biti uslišene. Ovaj blagoslov dobili su na dan venčanja, godinu dana ranije, na dan Svetog Vasilija, ostroškog čudotvorca, slava mu i milost. Tako i živi mladi bračni par iz Bele Vode, Marija i Miloš Dimić, koji ovih dana kada se praznuje dan porodice očekuju prinovu, bebu Magdalenu. I mi smo neizmjerno blagodarni Bogu što nas je obasao radosnim blagoslovima i dao nam veliku sreću i nama i našim bližnjima, a samim tim usadio i odgovornost da te darove koje dobimo čuvamo, umnožavamo i da dajemo primer mladima kojima od srca želimo da stvaraju i izgrađuju najsvetiju i najlepšu zajednicu koja može od Boga da bude data čoveku, a to je porodica. I molimo se i našim nebeskim zastupnicima, svetom blagovernom knezu Petru i kneginji Fevroni, koji su dali primer te evanđelske ljubavi i privrženosti koje supružnici mogu da imaju. I naravno srećni smo i blagodarni Bogu što će naša bračna porodična zajednica uskoro za koji dan da će Bog postati bogatija za još jednog člana kojim se od srca svi radujemo i željno iščekujemo. Neka se radost umnoži, kažemo Mariji i Magdaleni. Daj Bože. Ja bih mogla da kažem razmišljala sam o tome koliko je bitno čoveku, svi smo mi društvena bića i prosto imamo potrebu za nekom vrstom zajednice. A nama, ja i Miloš smo odabrali prosto brak i to je nešto nama najlepše. I odatle dobijamo snagu. Snagu se crpimo iz ljubavi, a prosto sada imamo još jednu lepu svrhu. Zašto se borimo, zašto živimo i prosto meni je jako, ne znam kako to da kažem, ali jako je značajan moment kad sam upoznala Miloša. Rekla bih o tome koliko je bitno da čovek ima svrhu u svom životu. Ne znam, ja sam čitala nešto koliko je bilo teško ljudima u logorima za vreme Drugog svetskog rata da prežive. I uglavnom su preživeli oni ljudi koji su imali plemenite ciljeve, koji su zasnovani na ljubavi i koji su živeli zato da bi videli svoje bližnje ili zbog čovečanstva prosto da ostvare neku ideju dobru, da se zalažu za to, samo da dišem. Jako je bitno imati plemenite ciljeve i ta svrha. Čovjek treba da prihvati stvari onakve kakve jesu, ali prosto to ne znači da mi trebamo da budemo ravnodušni, nego prosto pomiriti se sa time i imati neku vodilju. Naša vodilja je naša ljubav. Eto tako. Čestitamo dan porodice, vaša želja drugim budućim mladim bračnim parovima i vaše viđenje praznika Svetog Petra i Fevronije, a odmah posle toga kako ćete vaspitati Magdalenu? Pa trudit ćemo se da vaspitamo naše dete onako kako su naši roditelji nas vaspitali, jer oni su nam zaista dali taj primer i utemeljili ono što je najvažnije da imamo u životu i ta moralna načela koje su oni nama usadili su nešto što je prosto nerazrušivo. Mi smo zaista presrećni što nam je Bog dao takve roditelje i ja se dobro sećam kad je moj tata jednom meni i bratu rekao pa Bog mi vas je dao, a Urošu je rekao tebi je Bog dao brata. Znači te reči su neka vodilja da znamo da je ono što imamo zaista od Boga, da je svetinja i moja supruga je za mene svetinja, moj brat je za mene svetinja, moji roditelji. I takođe bih se sada zahvalio našoj sestri od tetke Jeleni Đorđević iz Beograda, koja je učinila jedan neverovatan gest koji nas je tako dirno. Ona je skoro 5 godina u braku sa divnim čovekom Radovanom, imaju izuzetnog dečaka Lazara i daće Bog da i on dobije brata ili sestru uskoro. I ona je, kada je saznala da je Marija u blagoslovenom stanju, sve stvari koje je Lazar kao dete koristio, kao beba, znači tu su neke stvari kao što su kolevka, nunalice, ja ne znam ni šta još tu sve ima, što je potrebno bebi. Ona je to sve spakovala jedan veliki poklon i rekla je to čeka vašu bebu, znajte da je to za vas, znači dar od srca i mi smo dirnuti njenom ljubavlju i bit će nam velika privilegija što će naša beba da odrasta koristeći te stvari, što ćemo je šetati u tim kolicima u kojima su oni šetali svog Lazara. Tako da hoću da kažem da
i naši roditelji, naši srodnici, prijatelji, ima dosta primjera kod nas koji nam daju nadahnući i snagu svojim životom i svojim porodicama, kako vaspitavaju decu, kako su u njihovim domovima neprestano prisutna sloga i radost. Znači, mi moramo da se trudimo da sledimo taj primer i da sada dete koje nam je Bog dao, da taj susret sa njim koji budemo imali u tom prvom trenutku, mislim da će to biti nešto najupečatljivije, jer čovek kada on prosto sarađuje sa Bogom, kada rađa se novi život, novi čovek, novo biće dolazi na svet i hvala Bogu što je to tako u redu i blagoslovio nama ljudima, jer nedavno mi je moj prijatelj Nikola, koji je takođe postao otac sa svojom Anom voljenom, posli su roditelji jedne divne devojčice, on je rekao da je to nešto najveće što Bog može da da čoveku. Znači, on je sada spoznao tu neopisivu sreću koja mu u životu falila. I mi koliko god da smo ispunjeni bili do sada, verujem da će naše dete, kao što i naša sestra Jelena takođe jednom prilikom rekla, i pre nego što smo stupili u brak, kada dobijete dete, ono će vas neraskidivo vezati, vaša ljubav će još više ojačati i vidjet ćete tek tada koliko se stvarno volite. Zašto ste izabrali ime Magdalena? Pa termin je bio 4. avgusta, ali ne znam, to je na praznik Marije Magdaline. Da, Marija voli Svetu Mariju Magdalinu. Inače isečemo kolač. Da, na taj praznik. Na taj praznik i iguman Aleksej mi je rekao da sečem kolač na svoj imendan, tako da sam ja odlučila da to bude Marija Magdalena. Nisam odabrala Ognjenu Mariju, tako da ne znam. I Magdalena kao ime mi je jako lepo ime. Imam i prijateljice iz prošlosti sa kojima i dalje održavam te prijateljske veze koje su mi jako drage. I sve osobe koje znam, a koje se zovu Magdalene, su mi jako drage, tako da zbog toga. Venčali ste se na dan Svetog Vasilija, ostroškog čudotvorca, slava mu i milost. A beba stiže za koji dan, kada je termin? Pa termin se nekako pomerao. Da. Znači, sve je bliži i bliži, tako da svaki dan kad bude Bogu ugodno, mi smo spremni i jedva čekamo i mi i naši bližnji da nas ta radost ubasio. Radujemo se sa vama, živite u Beloj Vodi, predstavite se onima koji prvi put gledaju vas kao bračni par koji će se ovih dana krunisati još jednim životom, još uzvišenijim nego do sada. Mi živimo u Beloj Vodi, ja sam Dimić Miloš, imam brata blizanca Uroša i možda smo nekim ljudima poznati po tome što se bavimo hip-hop muzikom i pišemo duhovnu poeziju. Marija je rodom iz Velike Drenove, ima 2 mlađe sestre, Anicu i Marinu, i roditelji su zaista sjajno vaspitali sve 3 ćerke i ja sam srećan što sam se urodio sa takvom familijom, sa takvim ljudima i zaista živimo u jednoj izuzetnoj slozi, ljubavi i radujemo se svakom susretu. Marija će uskoro diplomirati ekonomiju, uspela je, znači nismo čekali da ona diplomira ili da ja dobijem stalan posao pa da se onda venčamo, znači mi smo to prepustili Bogu, ohrabrili se na taj korak, roditelji su to blagoslovili i eto, Bog je sve uredio kako je za nas najbolje. Ti si se umeđu vremenu zaposlio, postao gradski odbornik, zastupaćeš mlade i srpske porodice gde god, zaista čestitke. Hvala, neka je slava Bogu na svemu i ja se uvek osvrćem na prvo evanđelsko čudo koje je Gospod učinio u Kani Galilejskoj. Kada pomislim na taj Božji blagoslov za bračnu zajednicu, meni je uvek ta priča pred očima kada je presveta Bogorodica zamolila svoga sina da na toj svadbi pretvori vodu u vino, tako da mislim da svi bračni parovi, sve porodice trebaju da se najviše uzdaju u molitveno zastupništvo presvete Bogorodice, jer ona će svog sina umoliti da reši sve naše nedumice i dileme i da otkloni sve prepreke i da nas Hristov blagoslov prati u sve dane života našeg. Amin. Bože, da je ostaješ da još jednom zablagodarimo našim pokroviteljima, Svetom Petru i Fevroniji, ovde pred našom drevnom crkvom majkom Lazaricom, sa blagoslovima domaćina našeg grada, Svetoga cara Lazara i Svetog Save, oca naše srpske nacije i svih svetih, da zablagodarimo Svetom Petru i Fevroniji, koji su sveto toliko volili u 13. 14. veku, 12. i 13. vi možda bolje znate, podsjetit ćemo se,
Ja verujem da se oni raduju kad nas vide zajedno i hvala im za pokroviteljstvo i hvala našoj braći u Rusiji koji još od 2008. slave ovaj praznik kao nacionalni dan. Vaša molitvena želja za sve nas? Pa neka Sveti Petar i Fevronija svojim svetim primjerom, znači svojim žitjem, tom privrženošću, ljubavlju i samim tim čudom što njihove mošti su sada zajedno. Znači, Bog je tako hteo da oni i u večnosti budu zajedno i sada njihove svete mošti su spojene u zajedničkom kivotu, što je jedinstven slučaj u našem svetom pravoslavlju. Neka njihove molitve pomognu svim bračnim parovima, svim porodicima i naravno svima koji žele da pronađu srodnu dušu i da zasnuju porodicu, neka ih njihove molitve zastupaju pred Gospodom i neka se izlije svaki blagoslov na sve, pa i na nas. Amin. Bože da i Marija, hvala što ste dozvolili da ovako snimimo vašu bračnu sreću i radost kako bi se ona umnožila na sve koji nas gledaju i koji veruju. Hvala vama najlepše. Hvala Bogu za sve. Da, Bogu hvala. Danom porodice u čast Svetog Petra i Fevronije, velikih moromskih čudotvoraca i ruskih svetitelja, posvećena je navečerje praznika Svetosavska bašta televizije Kruševac.